Dobre, ja sam u redu. Ja sam u devojka, Milone. Ovaj, Devojka. Kako ti je sestra? Žena, majka, Kraljica. Ćao svima i dobrodošli još jednu epizodu Uvrnutih šotova! Problem u ljubavi, pogotovo muškarci, ili te muškarci, možda malo više nego žene, mada sad i žene dosta muče. Kako ne, dešava se i žene i muškarci, moj problem koji nas sve muči godinama. Imali smo brdo pitanja od vas u vezi ovoga i danas naravno pričamo o friendzone. Friend zona je problematična jer niti znate da li ste u njoj, ništa vam nije jasno. Kada shvatite da ste u njoj, tek onda imate pojma kako iz nje izađete. I kopate nogama i rukama. Nogama i rukama, trudite se, molite. Kad je jedna etiketa friend zona stavljena? Gotovo, i vi tamo kad možete mi se sizaš i ona vam kaže jer hoćeš da mi budeš kum na venčanju. Žene uglavnom friend zonuju kada su od samog početka nezainteresovane za vas, ali eto tu žele da budete tako tu sa strane. A, ego boosti ovaj pot. Možda platite neko piće, vozite je na slavu kod potencijalnog dečka ili tako to. Dok muškarci su malo bezobrazniji kad su ove stvari u pitanju, pa oni ponekada iskoriste... Nekada? Skoro stalno. Oni uvek to trudite da iskoriste, pa tek onda. Pa vas onda friend zonuju jer jednostavno i nažalost... Ne sviđate im se dovoljno. Ili možda niste bili dovoljno dobro. To se nama naravno ne dešava. No, to je nego da. Pa da počnemo. Prvo pravilo u izbjegavanju friend zone zove se jumping plan. Dakle, kada uđete u priču sa nekom osobom, vrlo je bitno, tajming je u suštini u životu vrlo bitan, tako i ovde, nemojte da tu nešto polako zagrevate situaciju, izlazite, tvrdite neki pazar, ne, odmah čapite to da bude vaše, da ste vi sigurni, u suprotnom pojavite se neko drugi koji će možda da čapi vaš plan, a vi onda naravno igram slučaja završite u toj friend zone. Postoje različite načine da ćapite plen, ali žene uglavnom to mogu da urade tako što ga jednostavno ćapite. Uzmite ga, zagrlite ga, kaže skloni se kučko, sedite mu u krilo ili bilo šta da pelašite. Zapišajte svoju teritoriju i gotova stvar. Nemoj da jedeš moj plen, okej? Okej? Važi, ljubavi, onda tako, kod mene oko 6. Ma da. Ma da, ma ne, bit ćemo sami opušta. Da. Važi, vidimo se. Ajde, u 6. Važi. Evo, budi se jako lijepo malo. Ma ne, za mene ovako, da. Ajde, ćao. A, bit će malo frange. Čekaj, šta frange? Čekaj, moram da kažem mami da napravi pitu. Ma, bit će mi roditi? On ne zna, ali koga briga, razumiješ? Ovako sam smislila. Ako on upozna moj roditelji, posle samo 2 dana zabavljena, dobro. On će morati za mesec da već donese prsten. Ali to je 2 dana. Benge! Neću ga sad ispustiti. Kad sam ga sad navatala posle oko vremena, znači odmah roditelji, odmah prsten. Ovo je moj. Sljedeće pravilo mesec dana. I ovo pravilo molim vas da utvrdite u glavu. Mesec dana je pravilo da vi od kad upoznate neku osobu imate tačno taj vremenski period da odredite šta se uopšte sa vama dešava. U prvih 2 nedelje ili čak 1 dana mora da se desi neki bliski kontakt. Da li je to poljubac, držanje za ruku, za ono naprednije. Dakle, vraćamo se na ono zapišavanje teritorije. Apsolutno. Oni naprednije će tada da probaju zajedno keks i tako to, ali nemojte da čekate duže od mesec dana, jer kad prođete ih mesec dana, znate da se friendzonovane. Idete sa njim da kupujete patike, slušate... I to nije date. Apsolutno. Idete sa njim da kupujete patike. Ne, vi ste drugarica i on se krlja, što bi naši drugari rekli, sa nekim drugim. Ne. No, honey, no! Naravno, malo ozbiljniji igrači među nama će vas malo pomučiti da ne znate na čemu ste, da vas malo drže u nedoumici, ali mesec dana je okvir. Da, oni nešto koji, mora da se oni koji lelemutišu igraju se sa tim, to glavno kad se ovako lepe kao mi, pa onda ne znaju... Moraju malo jer ne znaju kako drugačije da to... Da, kao ne sviđaš mi se, sviđam ti se, okej? Okay? Znam da ti se sviđa. Ćuti tu ima. Tako ste ti mi bleli ovdje ovo. Je, Milone! Kraj baš. Gdje si? Gdje si, mačko? Šta ima? Evo ništa še, da,
drugarica. Drugarica! Devojka, malo, videli smo se dva puta. Da, vidit ćemo. A šta smo radili posle dva puta, pa sam ti drugarica, ja sam devojka. Ja sam u devojka, Milone. Žena. Devojka. Kako ti je sestra? Žena, majka, granica. Veliki no-no, kako biste izbjegli friend zonu su grupne bleje. Veliki no. No, honey, no! Dakle, ukoliko još niste ni izašli na taj neki date ili ste možda jednom izašli, ste se samo upoznali, ste se vidjeli negde, a pozvani ste na te neke grupna slavlja, provode, rođendan, odlaske u kafanu... Ne. Nije. Zato što će uvijek on može se svidi nekoj vašoj drugarici, može ili se njemu... nekom njegovom drugu... Sva što tu može da se desi. Ali nikada nije dobro. Bežite od grupne bleje. Apsolutno... Izbegavajte, insistirajte da se vidite sami, da odete na piće, u bioskop, da se bolje upoznate, jer ako vas ubaci u ekipu, onda možete budete samo ona drugarica. Jer momci vole tako da ubacuju ekipe i onda da malo dele, mislim, devojke to rade malo češće, ali muškarci to baš vole da rade, tako da stay out, jaš. A možemo sutra da se vidimo možda ovako, šta radiš sutra? Sutra slavimo bre punoletstvo od ovog malog, aj dođi oko... Ne, idem na punoletstva, na te, ne, na to grupno, nikako. Šta radiš preko sutra? Sanja pravi, pošto se seli pravi bleju kod nje, idemo svi, znači ide cijela ekipa, bit će do jaj, dođi ti da budemo svi zajedno. Ne, idem Sanja, Jovana, ne idem na te grupne bleje, ne, a da dođeš ti večeras kod mene, to ja ću biti sama. A ti samo večera? Može. Mislim, bit ću sama, ali tu su i Petar, Jovan, Strahinja, Miloš, Ivan, Marko, Dragan, Jovan, svi su tu. Mislim, svi ti, ono, sama sa svima vama. Ipak ću poskočiti. Sljedeće pravilo je, neću da ti budem drugarica. Caps lock, boldovano, neću, okej? Za čemu se zasnije ovo pravilo? Svaka od nas prepozna taj moment, ponekada kada nas on onako malko friend zone ili ne stavlja u tu grupu i onda ostanemo tu jer nam se on jednostavno sviđa i maštamo o tome kako će nas shvatiti da smo mi žene njega, ali to se nikada ne dešava. To se ne dešava. Okej? Nemojte da pokušavate da preko drugarstva dođete do emocija, jer zaista, mislim, nećemo kažemo nikad, postoji 0,01% ljudi koji se zapravo zaljubi iz nekog prijateljstva, ili moja teorija je da samo shvate da neće naći nikoga bolje, pa kao, ajde kad smo već tu. Ali emocije se javljaju odmah, instant, zato je mesec dana, zato ne treba da se družite godinama. Pozdrav za moje roditelje koji su se družili godinama. Znači, izbegavajte ovu priču. Karte na sto, fino. Šta smo, kaži, drugaricu neću, hoću decu i to je to, okej? Dakle, to što on opet se vraća na te čuvene patike, ide sa vama da ih kupuje, ne znači da želi da bude sa vama, nego hoće da bude lep za Maju iz Krakova. E, hoće mi daš na tvoje bra, ono je dugački, skroz čizme. Čekaj, samo ne znam da... Ajde se blizu, stavim mi za večera svog. Evo ti. Ove? Ete, to, ja ovrhu. Šta ćete da ideš? Ne idem ja, nego ide ova Maja Miloševa drugarica, treba da idu negdje na neki event danas, pa da je pozemim. Maja Miloševa. Pa da. Zašto njoj deči mislicica život ložiš na Miloša? Koji je tebi? Pa Miloš, zato što ako budem ja bila dobra prema Maji, on je samo sad sa mnom. Ako ja budem dobra prema Maji, on će onda shvatiti sve dobre osobe i shvatit će da u stvari on želi da bude sa mnom, razumeš? Ne, nego će Maju da trange frange u tim čizmama, šta priča? Ne razumeš, tako to ide, on to, njemu treba vreme da on shvati da te ne žele njegovog života, on to ne razume, sad, razumeš? Milena, ne idu stvari tako, nemoj da, vrati mi čizme, vrati mi moje čizme, neće Maja, ko nešto je, donosi moje čizme, vrati mi čizme. I posljednje pravilo koje je za naše divne žene, bolje biti sam nego friendzonova. Bolje biti pijan nego star, hej! Dakle, znaju na neke usamljene noći da nas odvuku tamo neke loše ideje i navike uglavnom, tako da izbegavajte ove priče, kad ste usamljeni, zovite drugaricu, pojedite kokica, odgledajte film, radite nešto, upoznajte nekog novog, ali nemojte da se vraćate u pattern već nekih poznatih ljudi koji su vas već nekada friendzonovali, koji bi samo da vas iskoriste. Friendzone vam daje osjećaj da imate nekoga pored sebe, ali u stvari nemate, sami ste, jer ta osoba će da ovde upozna nekoga, zaljubi se, vi ćete da ostanete sa kutijom sladoleda i... I ucveljeni što ste pojeli ceru same.
mi smo uvek tu da vam pomognemo, tako da smo vam dali nekoliko smernica kako da bežete od đavolske friendzone i da u nju ne uđete. Tako da se nadamo da vam je ovo nešto pomoglo i da sada znate kako da ih nešto izbegne. Manje friendzone, više seksi fazona. Ako ste kojim slučajem sada shvatili da ste friendzonovani i da nikada neće biti te divne dece, kučeta i mačeta koji ste sa njim zamišljali, onda jedino što možemo vam preporučiti je neki šotić, ja? Živjeli! Ako vam se svidao ovaj video, obavezno ga lajkujte, ostavite nam dole neki komentar ili neko vaše iskustvo sa friendzonom i naravno šerujte. U opisu su linkovi za naše ostale društvene mreže i zapratite nas na Instagramu, a mi se vidimo sledeći put sa sledećom temom.